Šute, najava sad. Ivan Čuljak, Josip Pančić. Trebali smo produžiti malo teren, ali šta je? Smirio se, smirio.
To je! Šta bi to tapšanje trebalo značiti? Šta bi to tapšanje trebalo značiti? Imaš ga! Drž ga, Maji! Sad se stigne prepališ. Daj malo te kipa još. Daj malo te kipa još. Polako Joža, smir se, sam polako. Daj malo te kipa još. Samo gledaj rezultat. Ajde. Imaš ga! Ne moraš ništa pogotovo uzmi taj malo. Uzmi taj malo. More, stani, more. Daj malo.
Ajmo. Quiet, please. Quiet. Još jedan taj malo. Ako imaš potrebu za drugi, samo javi. Ne daj se! Ima dva puta. Neka, pustite ga, ne treba. Ma.